Evo mene u Bačkom Monoštoru na Bodrug festivalu godišnjem. A sada ću malo da snimim okolo da se vidi šta sve ima. Naravno, tradicionalno roštilj, kobasičice, jelen pivo, sve lepo izgleda, salate, začini. Ovde su palačinke sa plazmom, natelom. Ovde se opet kuva katlanka svinjskog paprikaša. Kako me reše vidio ovo. Kobasičice. Evo ga, tu smo. Evo sad ćete vi tu šetnju malo, jedan krug, pa ćete onda se vratiti na jelo. Sladoledi. Svega i svačega. Slatkiša. Eto, pravi seoski vašar. Pa mi to volimo. Zašto i ne bi voleli? Naše običaje poštujemo, cenimo, a još kad su i ukusni i još se dodaje zvezdica plus. Pozdrav iz Bačkog Monoštora.